Dobroveče. Dovoljno je jedna šibica za eskalaciju. Ovako ministar odbrane Miloš Vučević ocenjuje situaciju na Kosovu i Metohiji. Bezbednost svih građana Kosova treba da bude prioritet. Ovo je jutros na svom Twitter nalogu napisao američki ambasador u Prištini Jeff Hovenier, dodavši da nema uslova za održavanje izbora na severu 18. decembra i da očekuje uzdržanost svih strana. Jučerašnji samit održan u Tirani, Charles Michel ocenjuje kao samit na kom se piše istorija. U Tirani još i žestoki protesti opozicije na severu Kosova, upadi kosovske policije u prostorije izbornih komisija. Predsjednik Vučić kaže, još jednom je pogažen briselski sporazum. Izmenjeni francusko-nemački predlog je na stolu, za nas ne baš tako povoljan, kaže predsjednik opet. O svemu ovome u emisiji Tačno tako večeras razgovaram sa svojim gostima. Do mene Vladimir Radomirović, glavni i odgovorni urednik Pišteljke. Dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Profesor dr. Stanko Crnobrnja, reditelj. I Robert Čoban, direktor Color Press grupe. Hvala vam svima što ste večeras moji gosti. I iz svega ovoga što sam pročitala, ali posle svih minulih događaja, svakako da možemo da se složimo da je situacija na Kosovu i Metohiji tekako tenzična. Imamo danas još dva, da kažem, nova slučaja. Imamo upad KFOR-a u vrtiću Leposaviću, zatim imamo, ne znam da li ste ispratili, Petar Petković se oglasio na svom Twitter nalogu, pleni se oko 40.000 vina i rakije porodici Petrović iz Velike Hoče. To se sve doživljava, naravno, kao još jedna od provokacija. Kurti šalje policiju na sever dodatno i tako dalje. Videli ste šta je rekao ministar odbrane Vučević, i kada sve ovo sumiramo, evo, gospodine Radomiroviću, možete vi koliko je situacija po vama dramatična? Pa, otkad ja znam za sebe, situacija na Kosovu i Metohiji je dramatična. Ne treba podcenjivati, umanjivati ovo što se sada dešava. Očigledno je reč o jednoj borbi za prevlast i pre svega na severu Kosova i Metohije, ali u nekoj široj slici. Zašto smo mi sada ovde? Dakle, očigledno je da Zapad podržava sve ono što vlada Albina Kurtija radi, jer u suprotnom Albin Kurti ne bi bio na tom mestu. Vlada u Prištini može da radi ono što radi samo zato što ima podršku Zapada. Dobro. Gospodine Crnobrnja, smatrate, mislim, kako smo opet došli do ovih tenzija? Nakon potpisanog sporazuma i tog postignutog dogovora Bislimija i Petkovića u Briselu, svi smo pričali o tome, evo sada tenzije nestaju, sada ćemo da uplovimo u jednu mirnu luku, sada smo kupili vreme. Međutim, smatrate li ovo sada većom krizom nego krizom kada su bile u pitanju registarske tablice? Ne, to je, upravo smo čuli, to je jedan neprestani niz izazivanja netrpeljivosti i primjene sile. Znači, očigledno je da rukovodstvo u Prištini ima odobrenje da se tako postoji, tako se ponaša. I ja stalno govorim, ta cela situacija u Kosovu može se završiti za 24 sata pozitivno. Za sve strane. Kako? Tako što će Amerikanci da okrenu 5 telefona i da zaustave sve ovo. I da preokrenu smer događaja u pravcu koji bi trebalo da bude i logičan, i ljudski, i human, i politički ispravan. Međutim, oni to ne rade. Oni to ne rade zbog toga što godinama pokušavaju da preorganizuju geopolitičku situaciju na Balkanu tako kako oni misle da treba da bude preorganizovana, prevashodno u skladu sa svojim interesima. Interes je taj da se napravi velika Albanija. I ona se pravi pred našim očima. Hteli mi to da priznamo ili ne? Ona se pravi. Naravno su oni svesni da ne mogu tako, baš, da je proglase. Ali oni polako, stoički, nju stvaraju. Nemojte zaboraviti nijednog trenutka da tamo postoji jedna ogromna baza na Kosovu, koja se vrlo retko pominje, što je vrlo interesantno. Prepuno američke vojske i oružije. Znači, na evropskoj teritoriji. Da ne kažemo sad čija je ta teritorija. To je evropska. Šta oni tu rade? To niko nikad ne smije zaboravi u ovakvim pričama. Znači, sede tamo i nešto rade. Šta oni rade? Znači, sprovode ovu politiku koju sam upravo sada ja počeo da govorim.
I tu bi sad stalo za početak. Da, da, da pitamo gospodina Čobana, pa evo odmah onda prokomentariše, jel može ova situacija da se zaista reši za 24 sata? Jel stalno slušamo onu retoriku, ne može ništa preko noći, ne može za 24 sata? Pa prošlo je koliko 41 godina i puta 365 noći, kao što je gospodin Radomirović i gospodin Crnomilac su rekli, evo ja, otkako imao sam ta 13 godina kad su bile one demonstracije posle Titove smrti, prve kada, naravno bile su i 68, ali tako mislim, tako demonstracije, ali to ja bar ne pamtim, ovaj, i prosto otkako znam za sebe, noć za noći, to je problem. I mi prosto ono, nismo se ni iznenadili šta će danas biti tema, prosto bila je tema Kosovo i kada ovo što si ti čitala na početku, možeš samo da zameniš imena, da nije Miloš Vučević ministar odbrane, nego je neko rekao drugi 90 neke ili 2000 neke, mi iste stvari izgovaramo, iste stvari se dešavaju, prosto nekada kao da zaboravimo neke prosto fakte. Bio je taj rat 99. koji smo, šta god Slobodan Milošević tada rekao posle Kumovskog sporazuma, mi izgubili. Izgubi rat onaj ko napusti vojno i policijski teritoriju. Mi smo napustili vojno i policijski teritoriju. Ova baza Bonstil, je li tako, na Kosovo, koju gospodin Crnomilac govori, je tamo. Oni su do sada, do ove godine, tačnije do 24. februara ove godine, imali još možda nekog više obzira ili taktiziranje upravo zbog tog nekog prisutnosti i Rusije u regionu sa svojim nekim interesima i Kine. Nažalost, ili kako god gledali, ova situacija sa ratom u Ukrajini je ipak potisnula moć Rusije da bude dovoljno jasno prisutno u regionu i ovaj region u glavama tih ljudi je region koji je pripao Zapadu, pripao NATO paktu, mi ćemo ući NATO pakt milom ili silom, govorim sad kako oni razmišljaju, mi smo okruženi sa svih strana zemljama NATO saveza, mi smo okruženi zemljama Evropske unije, oko svih naših teritorija su baze, u Bosni su baze, u Rumuniji su baze, u Albaniji su baze, u Severnoj Makedoniji su baze, Hrvatskoj, pa i u toj nama prijateljskoj, trenutno Mađarskoj. I prosto to je takva situacija. Ono čega se ja plašim, i to smo govorili u nekim emisijama ranije, da je od te ide vuk situacije koju imamo svaki dan, da mi dižemo bojevu gotovost, dižemo migove, dižemo helikoptere, oni dižu neke dronove, da smo već postali malo anestezirani i utrnuti i prosto više ono i ne obraćamo pažnju i kad neko upadne u vrtić, kako si danas rekla, ili kad neko nekome oduzme ne znam koliko hiljada litara rakije i vina. I onda prosto mislim da ćemo tako utrnuti da će se, ne daj Bože, ponovo desiti nešto što se desilo od 2004. i da mi nećemo imati adekvatan odgovor na to. Ajde sad vi recite i moji sagovornici koji bi bio naš adekvatan odgovor države Srbije da se desi neko nasilje prema Albancima. Šta bi mi mogli da uradimo? Evo sad ćemo da čujemo goste. Da, možemo da, evo, da odgovorimo na ovo što je gospodin Robert Čoban rekao, ali svakako kada kažete da smo utrnuli ili da ćemo utrnuti ili da smo već utrnuti, da mi možda ovde i možemo da sebi da dozvolimo taj luksus da i ne odreagujemo, sad kako ko, znamo ko nije utrnut, ko je možda utrnut u straha. Jeste, to je narod dole. Ali evo, hoćete da prokomentarišete ovo što je gospodin Čoban pitao, hoćete da ponovite? Koji bi odgovor bio? I pre, sad si me dobro podsjetila, pre nego što uđemo u tu diskusiju, mislim da mi odavde iz fotelja u Beogradu i Novom Sadu moramo jako da vodimo računa kakve savete dajemo. Ja sam u vašoj televiziji ovde K1 pre par dana bio sa jednim sagovornikom koji je maltene pozivao da tamo narod uzme oružje u ruke i da krene da se obračunava. Ja nisam siguran da mi odavde tu vrstu saveta ni ovako i onako ne možemo deliti. Mi ne znamo šta je granica njihovog dostojanstva i trpeljivosti, šta oni sve mogu da otrpe, a isto kako mi da pozivamo nekoga da prosto dođu u situaciju da ovi koji Kosovo smatraju nezavisnom zemljom, svaki naš čin bi oni rekli, osta vi narušavate nezavisnost i integritet te države koje smo i 2008. priznali i vi ćete biti ponovo kažnjeni na ovaj ili onaj način. Mislim, jako treba, ja sam za to da se jako oprezno govorimo, jako oprezne savete dajemo i da se trudimo da budemo realistični. Šta je danas ta realnost? Pa realnost je da na teritoriji Kosova i Metohije postoje snage NATO-a i da bi otvaki odgovor Srbije bio ograničen tom činjenicom.
da je prosto dole NATO i da bi svaka konfrontacija uključila i vojnike NATO, odnosno KFOR. Međutim, ovo što je Robert rekao u vezi sa ratom 99. Može se, jel, on, Robert je rekao da smo mi izgubili taj rat, ali ja ne bih tako to formulisao, jer teritorija Kosova i Metohije je po međunarodnom pravu i dalje teritorija Srbije. Dakle, to je deo Srbije i zbog toga sve ovo što sada gledamo, dakle, sav taj pritisak na Srbiju da popusti, da učini Zapadu, da prizna Kosovo ili najmanju ruku da dozvoli da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije kako bi se u ovom trenutku pomoglo u borbi protiv Rusije. Pomoglo Zapadu u borbi protiv Rusije. Mislim da nema potrebe da žurimo. Ne vidim da Srbija treba da ispunjava neke rokove. Rokove treba da ispune oni koji su potpisali Briselski sporazum. Pre svega tu mislim na Evropsku uniju i vladu u Prištini, da ispune svoje obaveze. Srbija je do sada, pogledajte vi kada pogledate zapravo šta je Srbija sve uradila u posljednjih 20 godina, kako bi se dokazala Evropskoj uniji, kako bi dokazala da je na evropskom putu takozvano, Srbija je pristala da pregovara sa ocepljenim delom svoje teritorije, da povlači svoje sudstvo, svoje tužilaštvo, policiju sa severa Kosova, da predaje postepeno telekomunikacije, energetiku u ruke vlade u Prištini, sve zato da bi imala dobre odnose sa Evropskom unijom. A to na kraju nije nagrađeno, odnosno Srbija dalje u istoj poziciji koja je bila i pre 10 godina. Nema pomaka po tom pitanju. Gospodine Crnobrnja, pa eto, isto negde pitanje. Jel smatrate, ajde u stvari ovako da vas pitam, kako Srbija po vama u ovim trenucima postupa? Pa ja mislim da tu treba dejstvovati značajno intenzivnije kroz sistem Ujedinjenih nacija, pogotovo kroz Savet bezbednosti. Znači, ovakva situacija koja se sada formira i koja je recimo danas i juče i prekjuče i sutra, istog momenta naša diplomatija treba reaguje i da proba kroz Savet bezbednosti da te stvari rešava, jer to što smo se mi udaljili sa ovim našim problemom Kosova iz Ujedinjenih nacija je naš veliki hendikep. To se pokazuje iz dana u dan. Evropa nije u mogućnosti uopšte da to ni sagleda u svojoj pravoj suštini taj problem, niti je on zanima u njegovoj pravoj suštini, dok Ujedinjene nacije, koje su znatno heterogenija, jedna konstitucija nacija, država koje imaju raznolika iskustva, ne samo kolonijalna kao što Evropa ima, nego upravo i iskustva da su bili kolonije, mogu da shvate suštinu ovoga problema i da mi računamo Ujedinjenim nacijama na određene političke alijanse, tako da kažem, ili bar razumevanje, ili bar veći stepen razumevanja, nego što to možemo da dobijemo na ovom evropskom terenu koji očigledno nema taj stepen razumevanja za nas. Albanci na Kosovu su njihovi miljenici, oni to otvoreno pokazuju. I ja to stalno govorim, to vam je ono ko u razredu. Ima jedan klinac kome su rekli ovi siledžije iz razreda, radi šta hoćeš, niko ti ne sme ništa. I oni se upravo tako ponašaju. Bez ikakve, vidite, nema nikakvu zadršku suštinsku da prave takve agresivne i nasilne poteze koji faktički, ono što se kaže, iz aviona se vidi da su planirani tako da izazovu od nas neku opet nasilnu reakciju i da to se sad podigne na jedan novi nivo, da će biti ljudskih života, gubitaka i materijalne štete i svega toga. Drugim rečima, jedna ponovo balkanska prava, ono, barutana. To se vidi iz aviona. I sad je vrlo važno da... Ali je li to ikako može da ne bude scenario? Pa to može, naravno, ikako i tekako. Ja sam rekao odmah na početku. U 24 sata Pentagon to može da reši, zato što su njegovi ljudi na terenu. Njegovi ljudi su tamo. I vi ste videli danas dva ambasadora, ambasador u Prištini, ambasador u Beogradu. Oba su kao malo reke, i uvek oni kažu obe strane da se suzdrže. To je već postao neki kao ezopovski jezik.
Da oni kažu ove strane, čega sad mi da se zadržimo kad mislim? Nema više čega da se zadržimo. Znači, vidite, znači, Amerikanci mogu to da preoblikuju bukvalno u momentu i da se cela stvar, kao on moment kad je bilo malo ono parče Trumpove vladavine, vi ste videli da su, ili tako? Jesu promenili politiku? Jesu. Jesu sklonio Kurti? Jeste. Jesu počeli oni da razgovaraju ovako kao, recimo... Da, ali evo ga Kurti opet, pa, da. To je upravo o čemu pričam, je tako? Evo ga opet ovde. I on će opet i da ode ako bude došlo do neke konstelacije koja je za Amerikanci interesantnija. Međutim, ovo sa Ukrajinom i ta cela priča koja nam je zagorčala svima život i budućnost sa tom direktnom konfrontacijom Amerike i Zapada sa Rusijom, je tako, to, mi smo tu opet kolateralna šteta u kojoj nam dele čvrge zato što nismo uveli sankcije. I to, ovo su sad ti, neki mali onako sitni potezi koji nam govore pa niste dobri. To je ono, đaci u školi, niste dobri, čvrga, bam. I to je tako ide ta surova, prosto jedna, vi zamislite u Pentagonu neka planarska soba, tako se zove, kao šta ćemo sad, šta ćemo sutra. Jer to sigurno ovi ljudi dole samo na Kosovu ne rade Albanci, nego to rade neke ekipice koje su zadužene da to rade tako kao što rade. To podržava CNN, podržava čitava mašina. Ja to govorim sve sad sa komunikološkog aspekta. Jer znam kako sad to sad ide. Tako, gde su sad naši sa našom komunikacijskom nekom stranom, kako mi to u svet prikazujemo u svetu, na koji način, koliko je nama dostupan svetski medijski prostor, da li radimo na internetu, šta radimo na internetu, koliko se borimo za te stvari putem tih novih medija, to je sad velika nepoznanica, jer se naša vlada u tom smislu uopšte ne oglašava. Da li mi imamo, ili da li vidimo, ili da li ulažemo u taj neki sajber, je li tako, kontakt sa planetom, u vezi s ovim konkretnim problemom. Mislim da tu ima mnogo prostora. Pa koriste članovi vlade Twitter, recimo, ako na to mislite, na društvene mreže, oglašavaju se i tako dalje. To je nego, da li koriste ove klince dole u bivšem Titovom Velesu koji rade ono, tu propagandu još od Trumpovog vremena rade na jedan i to uspešno. Znači, postoji način da se i to, kako ja kažem, kontrira, je li tako? Da se ubace neke te komunikacijske linije koje mogu da u izvesnoj meri... A koje? Pa to su te, to je dejstvo, znači, dejstvo kroz elektronske medije, kroz sajtove, kroz platforme, kroz hakerske poteze. Aha, i to, dobro. Apsolutno. Vidite kako sam naivna. To je to, je li tako? Sad ja vam se da kažem... Da, pa morate, pa i vi ste profesor. Komunikologije, morate vrlo, vrlo sve da mi potanko mislite da bih razumela. Ali onda pričamo i ovoj drugoj strani, znate, pravi naši treba... Aha, mislite da ovdje bude naša strategija. To se ne vidim mama. Što da sačekamo da se emisija završi. Nadam se da se emituje. Ne, uopšte ne samo je uživo. Tako da ima čito set tih alata koji ne znam koliko se koriste. Mislim da je gospodin Crnobranjan pokrenuo, sad razmišljam kako govori jednu vrlo važnu temu. Pa to je taj stvar uticaja. Da, ko je naš ambasador u jednim nacijama? Kako se zove čovjek? Jel možete vas troje da odgovorite? Ja ne mogu sjetiti. Mislim, kako? Stevanović. Jel znamo ime? Nismo sigurni. Evo, naš ambasador u Vašingtonu se zove Marko Đurić. I mi smo bili vrlo skeptični kad je on imenovan za ambasadora zbog neke njegove, recimo, problematične reputacije ovde u smislu neke ozbiljnosti. Bio sam u Vašingtonu pre 2 meseca, svi imaju samo reči hvale za Marka Đurića i znam iz pouzdanih izvora i od diplomatskih iz Beograda i iz Vašingtona da je Marko Đurić svojim postupanjem vrlo zaslužan za nešto bolji tretman Srbije od strane Sjedinjenih Američkih Država proteklih meseci i godinu dana. Vrlo konkretan učinak, kupili smo tamo novu zgradu ambasade, sad je bila izložba otvorena srpskih mladih umetnika pre mesec dana tamo i tu se nešto desi. Mi čak ne znamo ni ime našeg ambasadora jednim nacijama, a to je mesto gde mi treba da imamo neku ofanzivu. Taj čovek treba svaki dan tamo da stoji ispod naše zastave na East Riveru i da ima neke preskonferencije štampu. On treba da okuplja prijateljske zemlje. Ako Rusija sad baš nije najzgodniji saveznik za neki veto ili nešto, ostala nam je Kina koja će uvek uložiti veto ako je to u našem interesu na svaku odluku da Kosovo, ne znam, postane članica ovoga ili onoga. U svakom slučaju, videli ste šta je Vjosa Osmani prekjuče rekla. Ili tako, rekla je, ne mogu biti isto tretirani oni koji osuđuju Putina i agresiju Ukrajini i oni koji to ne rade.
jasno, vrlo jasno, na odličnom engleskom je to izgovorila tamo na onom sunčanom danu u Tirani nakon onog plesa koji su pogledali. Znači, upravo ta komunikacija koju gospodin Crnobenjak govori je zaista važna. Mislim da mi tu jako šantamo. Ne može sve biti prepušteno. Ja znam da predsjednik Vučić voli sam da rešava gomilu stvari, ali nije logično da on sam se bavi sa svim tim. A vidimo ga da bukvalno od telefonskih uključivanja u emisije do prisustva na svim događajima, prosto mi moramo od ovoga što je gospodin Crnobrnja rekao, to neke aktivnije ponašanja na društvenim mrežama. Ne sad samo, evo, ministar ima Twitter i njegov PR okači na Twitter. Ne znam, ja šta može misliti, baš neko će se potresti zbog toga što ministar ima Twitter. Ne, prosto moramo da smo mnogo prisutniji, da tu svoju, taj svoj stav i tu svoju istinu i sve što se radi protiv Srba, to zbog čega su oni utrnuli od straha, što si rekla, da to prosto više vide ljudi. Pa da, samo to neko mora i da tako prihvati i da... Da, ali mora da se radi. Prvo treba neko radi, pa onda da vidimo da to dobro radimo ili loše. Ja prosto vidim rezultate Marka Đurića u Vašingtonu, ne vidim nikakve rezultate u Njujorku i vidim dosta, da kažem, skromne rezultate upravo te neke naše komunikacije koja se stalno završava na preskonferencijama predsjednika, gde je on stvarno čovjek pod velikim pritiskom, ali mislim, on je samo odabrao da bude u toj ulozi da radi sve živo. Mislim da se ta vrsta pritiska mora malo skinuti sa njega, da se prosto više ljudi bude uključeno u to, jer je ovo stvarno najkomplikovanija situacija otkako sad mi, od te 81. do danas, naravno, ako izuzmemo 99. I ne znam, ali zaista je komplikovano pre svega zbog tog rata u Ukrajini kad mi sa stvarno, oni mogu šta hoće. Oni stvarno mogu šta hoće. I niko ne može da nam... I mislite li da bi u tom smislu pomoglo da smo mi vidljiviji, prisutniji? Pa evo, ja imam utisak, možda grešim, da je aktivnost, eto sad, da mi je neko rekao da ću hvaliti Marka Đurića pre dve godine, ne bi verovao, ali evo, ja imam utisak prosto iz više izvora. Dobro, bili ste na licu mesta i... Da, i na licu mesta i u Beogradu. Čuo sam od ljudi iz Fakulteta političkih nauka, iz raznih vrlo neutralnih izvora, da je njegova aktivnost tamo, ja ne poznam čoveka, nisam ga nikad sreo, ali sam prosto čuo da je njegova aktivnost adekvatna i da je doprinela i ta američka podrška Otvorenom Balkanu. I mi vidimo da Amerika ume da šalje sad malo i packe, da deli Kurtiju i da američki ambasador i u Beogradu iznosi neke stavove koji su često na našoj strani. To je posledica nečega. Znači, neko tu nešto je dobro radio, a neko nešto ne radi dobro. I prosto to prosto moramo tako da nazivamo u 21. veku. Dobro. I sad, ajde, već kad smo pokrenuli tu čitavu jednu zavrzlamu i tu temu, možda jedno onako opšte pitanje, ali s razlogom ga postavljam, evo, gospodine Radomiroviću, kakav je danas odnos Evropske unije i Srbije? Evo danas, večeras, kad podvučete crtu, šta mi kažete? I posle ovog samita u Tirani i svega što smo i ovde pričali i svega što se priča. Pa da, u Tirani smo čuli još jedno obećanje posle skoro 20 godina da će takozvani Zapadni Balkan biti deo Evropske unije. Samo ne znamo kada. Kada, da. Da. Tako da je to zaista vrlo čudan odnos. Ja sam već pomenuo šta je sve Srbija uradila da bi imala dobre odnose i da bi dokazala da je dostojna da bude makar što bliže Evropskoj uniji, ali tu treba zapamtiti da smo mi pristali kada je uvođen bezvizni režim, da naši građani na Kosovo i Metohiji ne budu deo tog paketa. Dakle, oni su ostali bez mogućnosti da bez viza putuju u zemlje Evropske unije. Na to smo također pristali. Razne smo ustupke davali. Kada se pogleda period neposredno posle 5. oktobra 2000. da nam je neko tada rekao da ćemo dočekati 2023. a da Srbija neće biti članica Evropske unije, možda bismo tada pomislili pa što sve ovo radimo. Mislim, zaista je razočaranje veliko u Evropsku uniju, ono što je ona radila u vezi sa Srbijom, u vezi sa cijelim Balkanom. Dakle, nije tu pitanje samo Srbije, već i
Bosne i Hercegovine, Crne Gore. Znamo da je Evropska unija godinama podržavala Mila Đukanovića na tom mestu. Znamo kakav je odnos bio prema referendumu u Crnoj Gori, da je tu zapravo bilo i donekli navijanja za to da se Crna Gora ocepi od tadašnje zajednice državne. I prosto teško je u ovom trenutku prognozirati šta će se dalje dogoditi. U ovom trenutku smo na istoj poziciji gde smo bili i juče i prekjuče i pre 10 godina, ali šta će biti za 10 godina, zaista ne znam. Za 10, da. A ni u prethodnih 10 nismo rešili mnoga pitanja, odnosno jedno vrlo važno. E sad, gospodine Crnobrnja, propustila sam da pitam, a važno je, kada smo govorili o tenzijama koje su sada produbljene, da li mislite da je tome doprinulo imenovanje Nenada Rašića za ministra? Pa jeste, reakcija predsjednika je to pokazala i sad su te stvari stavljene opet na neki novi nivo. Ali meni je žao što je Evropa dospela u tu poziciju u kojoj je dospela, upravo zbog toga što u ovom trenutku u istoriji, u možda jednom od najdramatičnijih trenutaka za celu Evropu, Evropom rukovode najslabiji ljudi unazad 50 godina. To je tako neka sudbina, znate. I mi imamo još dodatni problem. Ovo što sa Amerikancima, ja mislim da sam bio jasan. Znači, oni to mogu da reše odmah. Međutim, imamo mi tu jednu germansku liniju koja se vuče još od pre Prvog svjetskog rata sa tim prodorom na istok i tako dalje i sad da budem i otvoren i malo te ljutnje na dvostruki uvitak u dva rata od strane te neke male državice koja se tu isprečila na tom putu ka istoku. Tako da, nemačka politika je u raskoraku sa nemačkom privredom i biznisom koji u stvari ovde ima interes, taj. A nemačka politika ima interes koji prebacuje Srbiju i koji je takav da Srbija u njemu smeta u tom prebacivanju. Tako da i unutar same Nemačke mi imamo problem da se njihove političke struje i njihove političke grupacije nekako sinhronizuju u svemu tome. Imate zelene koji su sad jedna od najekstremnijih partija u Evropi. Kako mi možemo sa njima da komuniciramo? Moramo komunikaciju. Znači, su kao nekadašnji oni zeleni, kao levi, skoro komunisti, koji su sad krajnja destruktivna desnica. Rasizam kod njih je tema dana. Znači, ovo vokovanje, sve ove ludila mozga. I oni sami sebe podvrgavaju raznim neevropskim tretmanima. Upravo zato što su upali u jednu... Šta misli taj košmar u Nemačkoj, da oni nemaju sad taj gaz koji su imali. I sad... koliko je u tim glavama sada pomeraj napravljen jedan drastičan i kako se oni prema nama da se sad postaju u svemu tome, u svom sobstvenom ludilu. Pa onda imate Francuze koji su takođe sa nama dugo istorijski vezani, opet na drugi način. Znači, ponovo se vraćamo na to da te komunikacije sa pojedinačnim kulturama, sa pojedinačnim politikama, sa pojedinačnim ličnostima moraju da budu jako dobro natempirane i sa kvalitetnim ljudima koji moraju da rade tu vrstu diplomatije. Kada je 1948. godine uvedena ona jeziva ruska, jel tako, pritisak sankcija i svega toga, ovi su stavili prst na čelo i rekao, gde je nama prolaz? Kroz Ujedinjene nacije. I ovo što je malo pre rekao Robert, tamo su bili najkvalitetniji jugoslovenski diplomati, političari, predstavnici. I stalno su odatle vršili pritisak i na Evropu i na svet, jer je to bio jedini moment gde Rusi nisu mogli da nas potpuno zadave, kao što su nas davili u okruženju u to vreme. Mi smo i zaboravili koliko je taj moment 1948. do 1953. dok Stalin je umro bio težak za sve, za Jugoslaviju, na ivici gladi, na ivici ludila, na ivici rata i tako dalje. I to je bio put. Iz njega je proisteklo nesvrstavanje i tako dalje i tako dalje. Znači, Evropa sve to vrlo dobro zna. I oni nas tretiraju kao jednu onako neposlušnu, a Nemci, to sam više puta rekao, u svojoj doktrini, političkoj i diplomatskoj, srpsku naciju vide kao detinjastu.
Mi smo za njih detinjasti. Šta to znači? To znači da nismo dovoljno zreli da se nosimo sa problemima onako kako se odrasli. Nego kao deca. A da li su oni pokazali da mogu da se takođe nose sa tim istim problemima? Oni misle da su to više puta pokazali svojim organizacijama, svojim bogatstvom, kulturom i tako dalje i tako dalje, ali u njihovoj doktrini političkoj, diplomatskoj i svoje ostale to stoji zapisano. To je još i od Marksa i ovako kako je odnos Germana prema Slovenima. Tako. Kakav je taj odnos? On nije dobar. On skoro nikad nije bio dobar. Ipak postoji u istoriji jedna opet interesantna situacija. Kad god je postojao mir i saradnja između Nemaca i Rusa, bio je mir. I šire. Ali čim vi njih zavadite, evo kao što je. Evo, vidite što se dešava. Znači, ni ovi ostali, ovi kolaterali ne mogu onda da imaju mir. I to da mi sad sa Evropom nešto pokušamo da postignemo, to nema nikakve šanse. Pošto su oni potpuno u jednom kovitlacu jedne potpuno iznenadne situacije koja im se nametnula. I koja ih dalje tera da oni u hodu gube standard, gube sigurnost, gube mir, gube sve one lepe stvari na koje su navikli decenije, da ih gube i da ih se odriču. Oni su sad naterani na to. Iako je to velika jedna kultura, sila i tako dalje i tako dalje, ali su naterani na nešto da rade što ne žele da rade. A još manje žele s nama ovde s Balkanom da se ravnopravno postave. Nego je to taj neokolonijalni princip da mi nismo ravnopravni. I tu što pre shvate naši ljudi koji su zaduženi za to, da oni nas tako vide. To je bolje zato što možda nađemo taktike i strategije koje će tome da kontriraju. I ovo što je... I onda čime će to da rezultira? Naš interes je, mi imamo taj evropski put, je li tako? Jeste, ovo što smo malo prečuli. Koliko smo mi kao ustupaka rekli, kad ja čujem onu reč, zaslužili smo, aman, da izbacite to iz... Ništa da zaslužimo. Zaslužili smo šta? Da budemo u evropskoj... Bilo šta smo zaslužili. Mislim, jer to je taj školski nivo komunikacije. Zaslužili smo valjda da mi tu nešto zaslužili, mislim, nismo mi u razredu, pa sad rekla učiteljica, pa smo mi zaslužili, dobimo plus neki, tako dalje, tako. To su vrlo, kako kažem ovako, kada ovako govorim, delo je blesavo, ali suštinski, na nivou tih političkih odluka, komunikacija, sistema, organizacija, to tako funkcioniše suštinski. Nema tu neke velike filozofije, nema tu neke velike produbljene kulturne, kako kažem, analize svega toga, ko su sad tu Srbi, koliko su oni stari, ovo, što mi volimo stalno da radimo. Politika, istorija i ono, tradicija nebeski, oni cepaju samo pragmatiku i to je to. I sad su oni u situaciji kad im je Srbija verovatno negde tamo posljednja na rupa nasvirali, a ovo sa Kosovom je nešto što moraju da rade opet zato što moraju da ukidaju i gas, moraju da ukidaju ovo i ovo. Znači, zvuči možda malo previše drastično, ali iz moje perspektive kako se vode komunikacije, meni to tako izgleda. Da, i nama svima zapravo deluje kao da nije tako kako ste vi rekli, nego nam deluje kao da smo čitavom zapadu mi na prvom mestu. Problem koji mora da se reši. Srbija koja mora da se... Ujutru kad ustane američki predsednik pre kafe, prvo pomisli šta li Srbi danas rade i šta ja po tom pitanju, naravno. I šta ćete mi smesti? Evo, bio je neki dan Amerike. Ali se predsednici Evropske unije tekako trude i tekako su prisutni. Pa da, zato što je to u nekoj agendi. Imali smo neki dan Amerike u Skupštini. Pa prečesto im je u agendi. Da, organizovali i Ivica Dačić, vodio sam razgovor sa Ivicom Dačićem u Skupštini i on je rekao, bio je na nekom događaju u Brazilu, mislim na inauguraciji predsednika i Pompeo, razgovarao sa Pompeom i on mu je rekao, gospodin Pompeo, trebala bi vam vaša podrška oko Kosova, i Pompeo mu je rekao, kakav vi problem imate s Kosovom? Znači, daleko od toga da oni ponekad imaju blage veze o čemu se ovde radi, ali naravno kad sednu njihovi stručnjaci, oni to vrlo dobro znaju. Ponovo bi se vratio na New York, pošto gospodin Crnobrnja mi stalno baca tu kamenčiće. Bio sam sada, između ostalog, i u New Yorku. Mi smo nekada imali misiju u jednoj palati na 5. aveniji. Kad idete pešice od Plaza hotela do Metropolitan muzeja, vi prođete pored jugoslovenske, odnosno srpske zastave, i to je sve bilo tako do pre 2-3 meseca. Kada smo mi to prodali,
sada, kada sam ja bio, su bile skele, skinuta je tabla, skinuta je zastava, nema više srpske zastave, nema više srpske tabla. Sad zamislite vi, je li Tito bio lud, pa je kupio na 5. aveniji vilu Vanderbiltovu i u kojoj je pravio prijeme, pozivao se. Zamislite vi kad vas neko pozove na prijem na 5. aveniji, gledali smo svi one filmove kako to izgleda, i kad vas pozove, ne znam, u neki hotel ili nešto. Znači, te stvari su važne. Mi smo to prodali, dobili smo tu 50 miliona koje smo razdelili, 40% je ostalo nama, ostalo drugim državama. Mi smo mogli da to isplatimo druge države. I mislim da je taj aset bio toliko važan, simbolički na 5. aveniji ima Francuska, u tom delu od Metropolitena i Guggenheima do plazima Francuska i Ukrajina jedine imaju svoje ovaj, ambasade i rezidencije. Znači, prosto mislim da se po tom pitanju ne radi dovoljno i da je to, evo sad, moram da priznam da čak nisam do ove emisije ni razmišljao o tome, ali mislim da je zaista New York u nekom budućem periodu treba da bude veći fokus i naše diplomatije i naših medija i svega. To je, evo sad, to je ta prosto, komunikacija. To je bio pucanje direktno u nogu, jer vi sa tom pozicijom, sa tom lokacijom nešto komunicirate. Ima ona čuvena slika kada je napravio sastanak ovih 5 lidera nesvrstanih, Tito ih doveo tamo, u tu zgradu. Sad je bio dokumentarac taj, baš videli ste tome. Da. Znači, ima i tu jedna komunikacija putem, jel tako, i geografije, arhitekture i kulture i tako dalje, ali je činjenica to da je pucanju nogu i sve što je Robert rekao, podržavam potpuno, jedna greška neverovatna koja je prosto zapanjujuće velika greška napravljena, i sad će neko da pomijem, šta, to je samo nekretnina, netačno uopšte. Da? Tako da, pogledajte našu rezidenciju u Parizu, na kom je mestu i koliko je to bilo značajno da mi imamo rezidenciju sa pogledom na Eiffelovu kulu, na Trokaderu, i dan danas kada je neki događaj u Parizu i kada se pravi neki prijem i da li predsednik Vučić ili bilo ko drugi, koliko te ispuni ponosom da si na tom mestu, jedno od najlepših mesta na svetu. Zaista te stvari su bitne u današnjem svetu, ljudi nisu roboti, vidite koliko personalni odnosi, recimo između Vučića i Rame, doprinose odnosima Albanije i Srbije. Koliko personalni odnosi između Vučića i Orbana doprinose odnosima Mađarske i Srbije. Znači, takve stvari su zaista važne. Nismo mi sklop nekih algoritmova i politika i diplomatija, bez obzira na neke večne interese, imaju te neke momente socijalne inteligencije, emocija, komunikacija, i prosto mislim da na tome treba više da se radi. E, kad smo kod komunikacije, kako ste rekli, Nemci su se zavadili sa Rusima, pa smo sad dobili francusko-nemački predlog, jel da? I sad smo ga dobili nešto izmenjen, ali kaže predsjednik Vučić nije poboljšan u onim delovima koji bi bili u interesu da. Srbije. Šta je to? Šta mislite? Je li to zajednica srpskih opština? Pa da se dalje nastave pregovori, da se ide ka toj normalizaciji? Šta je? Mislim, mi nedovoljno zapravo znamo. Da, ne znamo mnogo, ali činjenica da umjesto Evropske unije, odnosno neko predloga cele Evropske unije, dolazimo do toga da Francuzi i Nemci predlažu nešto, da se tu Amerikanci uključuju u pregovore, govori da Evropska unija zaista nema više kredibilitet za te pregovore. Mislim da bi najbolje za nas bilo ako bi se pregovori vratili u Ujedinjene nacije, da se tamo napravi dogovor koji će prihvatiti i Zapad, i Kina, i Rusija, prosto da taj dogovor konačni ima snagu i da se možda i usvoji nova rezolucija Saveta bezbednosti kojom bi se zamenila rezolucija 1244 koja bi dovela do rešenja statusa Kosova i Metohije. Ali da se vratim na taj francusko-nemački predlog koji je zapravo, koliko smo mogli da vidimo iz tih neformalnih dokumenata, nemački predlog, odnosno pokušaj rešavanja statusa na osnovu rešavanja statusa zapadne istočne Nemačke 70. godina. Ja sam pratio dok sam bio novinar u politici pregovore u Beču koji su vođeni o statusu Kosova i Metohije, kada je nemački pregovarač Wolfgang Ischinger izašao sa tim predlogom dve Nemačke, i to opet pokazuje nešto o čemu je profesor govorio, da prosto zapad naše područje
kompletan Balkan gleda kroz svoju prizmu. Oni se ne unose pretrenu detalje toga kakva je situacija na terenu, iako naravno imaju sve podatke sa terena, već pokušavaju da na osnovu nekih svojih iskustava reše ono što se dešava kod nas. A to je prosto neprimenjivo. Dakle, taj model dve Nemačke nije primenjiv. Kosovo i Metohija je sastavni deo Srbije. Treba naći neki način da ono što je napravljeno u Prištini, ta vlada, institucije koje ona ima, mogu da funkcionišu, da prosto bez priznanja i bez ulaska u Ujedinjene nacije, vidimo da je, da se insistira na tome da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije, što bi faktički bilo priznanje naše, bez obzira na to da li se potpiše neki sporazum koji bi značio priznanje, sam ulazak Kosova u Ujedinjene nacije bi bio faktički priznanje, jer onda se time daje potpuni međunarodni legitimitet Kosova i Metohije. Još jedna stvar, kada sam bio mlad novinar sredinom 90-ih, radio sam tada na spoljnopolitičkim rubrikama u novinama u Danasu i Našoj borbi i imao sam prilike tada da razgovaram sa diplomatama zapadnim i čini mi se da to ima mnogo poklapanja sa ovim što se danas dešava. Zapad nedovoljno posvećuje pažnje, odnosno nije mu toliko stalo do razvoja demokratije u Srbiji. Iako ja smatram da je Srbija jedna slobodna zemlja, ima mnogo toga na čemu treba da se radi u vezi sa razvojem demokratije, ali Zapadu je pre svega i tada, 90-ih i danas, stalo do toga da se smanji srpski uticaj u Bosni i Hercegovini, da se status Kosova reši na način kako to ne odgovara Srbiji, a za sve ostalo, dakle za samu Srbiju, ona je dolazila uvek na kraju. Uvek su pitanja diplomata tada 90-ih bila prvo vezana za Bosnu i Hercegovinu, drugo za Kosovo i tek bi se negde pri kraju razgovora uz neki dezert dotakli stanja u samoj Srbiji. Ovo što sada Zapad traži od nas, odnosno ne od svih nas, nego od predsjednika Vučića i naše vlade, jeste da uradi nešto za što je potrebno glasanje, makar u Skupštini, ako ne i referendum o statusu Kosova i Metohije. A oni traže da o tome odluči jedan čovek ili u najboljoj varijanti par naših političara. Da oni to reše i da na neki način prodaju narodu. To je potpuno suprotno demokratiji, to je potpuno suprotno onome zašto se političari Evropske unije zalažu u svojim zemljama. I to je zaista i možda mene podsjetilo na situaciju s kraja Drugog svjetskog rata kada se u britanskoj štampi raspravljalo o tome šta će biti sa Jugoslavijom i kada su komentatori i novinari koji su bili bliski establishmentu na osnovu svojih kontakata u vladi izveštavali da je tako, nije ni bitno šta će biti sa Jugoslavijom, nek potpadne pod Sovjetski savez, nek potpadne pod komunizam, jer ti ljudi onako ne znaju šta je demokratija, nikad nisu iskusili demokratiju, iako u tom trenutku to nije bilo tačno. Srbija i Jugoslavija su imale demokratsku vlast, ali prosto odnos Zapada prema nama je uvek bio takav. I važno je da se mi sada izborimo i da koristimo ove kanale o kojima je profesor govorio, da pokažemo šta se zaista dešava u celoj Srbiji. Mnogo ste sada zanimljivih stvari izrekli. Roberte, volio bih samo da se nadovežete na sve što je gospodin Radomirović rekao. Pa i to da kosovsko pitanje treba da u stvari se rešava u Skupštini, ili tako, a ne da treba da... To je značajno pitanje. Ja mislim čak ni Skupština, da budemo iskreni, ne bi bila problem. Mislim, ukoliko bi to vladajuća partija, odnosno njen predsednik, odlučili, Skupština bi većinom izglasala šta god treba da izglasa. Problem je, problem ili data činjenica je javno mnjenje, znači koje je prosto godinama išlo u tom smeru, medijski pravljeno u tom smeru, takvo je verovatno iz raznih razloga i tradicije i crkve i odnosa,
i to javno mnjenje je protiv toga. I to javno mnjenje je 85% protiv toga. I to javno mnjenje da sutra sve novine koje, i televizije koje su do sada pričale jedno, krenu da pričaju drugo, to ne bi bilo dovoljno za narednih 5 godina da se to javno mnjenje okrene tako da bi neko mogao mirne duše da prihvati to što gospodin Radimirović kaže da se prihvati. I to zna i predsednik Vučić, to zna prosto svi ljudi koji su u vladajućim strankama i zato su prosto u problemu. Jer da je drugačija situacija, da je javno mnjenje drugačije, da prosto, sad ovde ne govorim ni o pravu, ni o pravdi, ništa, nego prosto o nekom realnom fakticitetu. U istoriji su se dešavale mnoge nepravedne stvari, groblja su puna, ljudi koji su bili potpuno legitimno u pravu, ali su prosto stradali jer ih je neka sila satrla, mislim, 1941. šta je knez Pavle mogao da uradi i tadašnja vlada, Evropa cela je bila ili pod Hitlerom ili neutralna, Sovjetski savez u paktu sa Hitlerom, Amerika daleko od rata, govorimo o martu 1941. samo Englezi su bili u ratu. I oni su ljudi rekli, ajde da napravimo neki kompromis, da spasemo ljude, da ne izginu tu. Naravno, desilo se što se desilo i izginuli su mnogi ljudi. Ja prosto u ovom momentu ne vidim rešenje, jer to može da odluči i parlament i vlada i predsednik, kogo to treba da potpiše, ali će to izazvati ogroman otpor kod javnog mnjenja, znači ne sad glasača ili da su izbori na 4 godine, nego prosto siguran sam da je crkva protiv toga i da crkva, kao i neke mnogo manje važne stvari, kao što su Pride, pa je crkva iznela neki svoj vrlo, da kažem, ekstremni stav ove godine, mislim da je to ono što je prosto nepremostiva prepreka za bilo šta. I naravno, onda, s druge strane, ok, ako to ne možemo, ako nećemo, šta je ono što nam se, čime nam se preti, šta je u toj batini, je li tako, da li taj batina znači, ok, sigurno neće biti bombardovanja više kao 99. Dobro, šta je, da, možemo da... Evo, može da bude, ako je neko doneo odluku da povuče firme iz Rusije, gde gube ogromno tržište, 300 miliona, 200 miliona ljudi, taj isti može da donese odluku da povuče firme, i to ne mora Evropska unija jednoglasno da donese. Dovoljno 5 glavnih zemalja, Francuska, Nemačka, Italija, sve, vi možete zamisliti šta bi to značilo za srpsku ekonomiju, za stabilnost, koja vrsta pritiska ekstremista bi onda bila, verujem da je bio potpuni haos u zemlji. To isto zna predsednik Vučić i to isto znaju vladajuće stranke. Znači, izbor je između praktično dva zla i dva nemoguća rešenja, ali Bože moj, mislim, sve je vodilo ka tome i sami smo se nekako doveli u ovu situaciju tako. Mislim, nije to nikom ko zdravorazumski razmišlja, nije to nikakvo iznenađenje. Samo što je iznenađenje ovaj rat u Ukrajini koji nam je smanjio manevarski prostor, smanjio nam je opcije, dakle, skratio nam je rokove, da. I oni prosto sad mogu da rade stvari koje pre 24. februara ipak nisu mogli, ali tu je Rusija, pa ne znam nija šta, evo, ruskog ambasadora, možete da vidite na prijemima nekih ono afričkih i azijskih zemalja, čoveka, znači, niti bi on došao, verovatno, ali nikoga ne poziva, znači, od ovih evropskih zemalja i ne znam, Amerike i drugi. Znači, situacija se drastično promenila za godinu dana. I to, mislim da je to najveći problem i ko taj problem bude uspeo da reši, i znam da verovatno se čeka i kraj rata Ukrajine, evo mi smo baš povodom konferencije koju ću imati sledeće nedelje Svet u 2023. na LinkedInu i Twitteru postavili anketu da li verujete da će rat Ukrajini biti zaustavljen 2023. Pod A biće do godišnjice zaustavljen, pod B do leta, pod C do kraja 2023. i pod D neće biti 2023. zaustavljen, preko 50% mislije neće biti. Da. Izvini, jedno pitanje, da li je za sve 2022. neko predvidio da će biti rat u Ukrajini? To da ne pričamo. To je jako zabavno. Uopšte mi izdajemo, radimo te konferencije, mi izdajemo već 13 godina. Znači, 2015. u decembru, kad smo radili svet 2016. svi svetski prognozeri i u Velikoj Britaniji, The Economist, su rekli da će Hillary Clinton da pobedi na izborima i da Britanci će glasati for remain, da neće glasati na Brexit.
prosto to je nemoguće. Ono, kristalnu kuglu niko nije izmislio, ali eto, svake godine moramo da pričamo o nečemu i da iznosimo neke prognoze, ali prosto većina ljudi, eto, kod nas, na te dve društvene mreže, jedna okuplja, da kažeš, LinkedIn, biznis ljude, profesionalce, Twitter, neku drugu populaciju, ne veruje da će taj rat stati u naredne godine. Da, i onda se agonija se svakako produžava, da. A već je sve prisutna. I sad, gospodine Crnobrnja, Kurti je rekao, da se vratimo na kosovski problem konkretno, rekao je da će biti postignut nekakav dogovor do marta 2023. To su posle rekli iz Evropske unije, a da će normalizacija odnosa da se desi u 2024. godini. Jel verujete u taj scenarij, u te rokove? I šta je normalizacija odnosa? Bilo mi je zanimljivo, Predrag Marković mi je gostovao pre otprilike dve nedelje i onda je vrlo slikovito opisao tu taj kosovski čvor i situaciju koju imamo. Rekao je, znate, to je vam kao da imate stan i sad vam se neko useli u jednu sobu i onda neko treći dođe i kaže, vi morate sada da normalizujete odnose. Nije ni malo smešno, ali je vrlo slikovito opisano. Šta je? Da, da. Pa, znate šta, vi vidite da je to u stvari jedna niz spinovanja koje su naučili gospodina Kurtija kako treba radi ta njegova ekipa. I sad mi sad pričamo o datumima. Kakvim datumima? Nema što priča o datumima. Moje ubeđenje, duboko ubeđenje da se Kosovo i ceo Zapadni Balkan ne može rešiti, a to je temeljeno na istorijskim nekim, da kažemo, događajima koji su rešavali na izvesne trenutke Balkan. Ne može se rešiti bez jedne velike međunarodne konferencije, ala Berlinski, ala Pariske mirovna konferencija i tako dalje. To ne može bez jedne velike međunarodne konferencije. Čekajte, neko je predložio da bude konferencija neka u Sjedinjenim Američkim Državama. Pa, je li tako to nešto? To bilo je neke... U Washington Dayton, jedino da ih zatvore tamo. Ne, bio je neki predlog. Da, setit ću se. Ali to ne može bez takvog formata, jer ovo Nemci, Francuzi pa daju papir, pa non paper, pa ovo, to je spinovanje, neprestano spinovanje da bi se to dozirao intenzitet problema, ali da se reši stvar, to mora da se napravi ozbiljna međunarodna konferencija na kojoj će da sede i Rusi i Kinezi, ali i Nigerija, i Indija, i Indonezija. Jer sve oni imaju slične probleme o separatizma, ekstremizma, terorizma i tako dalje. Jedna takva konferencija koja bi sveobuhvatno stavila na dnevni red to cimanje raznih malih naroda. Jer upravo onaj period kad su se ti mali narodi oslobodili kolonijalizma iznedrio tu svest o tome da ne bi trebalo cimati te male toliko kako se cimaju, mislim da to se zaboravilo. Tako vreme teče. E sad je vreme da se intenzivno radi na tome da se svet kroz te neke susrete dogovore. Se vidjelo niz susreta o zelenoj agendi, ovo što je bilo prošlih 10 dana, to je bilo jedna velika konferencija, Brazil, pa druga velika konferencija, ne znam gde u Africi, pa treća velika, to mora samo takvim procesima da se dođe do nečega, nekog konsensusa i do nekog smirenja cele te tenzije. Dok god imate ova spinovanja koje dolaze, u stvari stalno, jer ja stalno govorim da Albanci na Kosovu imaju neprestanu inicijativu u tom izazivanju neprijatnosti, tako da najblaže, kažem. Neprestano tome rade. Sveći su one carine. Mi smo godinu dana bili kao pod nekim njihovim carinama. Halo! Oni nam uvedu carine. Mi sad ubismo se godinu dana da mi kao to razumemo što su nam uveli carine i tako dalje i tako dalje. To je samo jedan niz koji vidite da dolazi iz jedne ekipe koja smiša. Šah, šuh, šeh. Ovi sad stoje ovde, ovi rade ovo. Radi ekipa. Rade razne ekipe. I ono što mi treba da radimo je da na to odgovaramo i da nekako kao u sportu dođemo do neke inicijative. A da bi smo govorili, moramo možda i malo da predvidimo, možemo da predvidimo sledeći Kurtijev potez. Pa nema razloga mi da predviđamo. Mi treba predvidimo svoj budući potez. A ja sam siguran da nemamo predviđen svoj sledeći potez. To je problem. Nas Kurti suštinski ne interesuje. On je mali. On nema veze. Na sledeći potez je kako mi da uvežemo sebe sa Amerikancima, da nas oni shvate tamo gde treba da nas shvate. To je naš sledeći potez. I sve da grune na monotor. Šta Kurti? Mislim, i toliko on je, svaki dan čovjek na naslovi strana naših novina, on uživa. Ovo što kaže, ustane ujutro i kaže, vidi, ovi opet misle na meni. Pa to je potpuno komunikacijski totalno naopako. To se ne radi. Vi ga ignorišete. I on će da svisne.
Ne kažem da je to tako lako, ali nemojte da mu dajemo toliki prostor i tiki, znaš, ako Kurti rekao, nije on rekao. Vi ste sad ako vas poslove, mislije neko bude pozove za savjetnika. Pa ne, nije ništa ni uradio. Tako, mislim, mi smo tu, mi govorimo to stalno, ko se bavimo takve strane, kakav Kurti, kakvi bakrači. To je sad i komunikologija i psihologija. Evo ga njegov drug Haradina i javlja se Haga i viče, ej bre, majstore, potpuno si propustio se. Oni se svađaju među sobom, razumijete? Nek se svađaju, to je njihova politika. I to je njihovo, kako je kaže, gde mi svaki dan njega da stavljamo na naslovnu stranu, toga je misleno, već dosta, ali šta će on sledeće da uradi? Poradi će to što mu kažu ove ekipe iz Pentagona, i to je to. Ali mi treba da, šta ćemo mi da uradimo sledeće? A šta da bude na naslovnoj strani sutra? Sada bude na svojoj strani sutra, pa mislim, imate koliko hoćete stvari. Evo, ja sam... A da pričamo konstruktivno, a da nije evo ovo što vi pričate. Hajde mi samo da vidimo kako je prošao popis na Kosovu. Kako je prošao popis? Nek se to bude na svojoj strani i da izvučemo nešto. Pa dobro, ali ne, hajde, nek se napravi neka grupica noćas, kao, evo, za sutra da kažu nešto što, evo, Robert radi kao privatnik, radi istraživanje javnog mnjenja. Jer mi znamo šta to javno mnjenje Kosova uopšte misli, ne znamo. Zašto ne znamo? Zato što neko o tome ne vodi računa. Kakva je komunikacija, izvinite što vas prekidam, pošto imamo bukvalno još 5 minuta, a sad je ovo ispao čas komunikacije, ali sviđa mi se, kada ponovo imamo vojni rok kao temu na stolu, kakva je to komunikacija? Pa to je komunikacija da mi mislimo o tome da treba da smo ispustili jedan voz koji smo ispustili, verujući u pacifističke namere naših soseda, okruženja itd. A s druge strane, verujemo u to da će to, ako imamo ipak neku vojsku koja je kako takva, tu se ugledamo možda malo na Švajcarce, značiti jednu veći stepen kohezije tog mladog naraštaja koji ulazi u ovako komplikovan život. Jeste li vi za uvođenje vojnog roka? Ja nisam za uvođenje vojnog roka pod obavezno, zato što će da komplikuje druge stvari, a te druge stvari su masovno će klinici da počne da brišu dalje u inostranstvo, još više. Jer komunikacijski to treba ozbiljno se ojasniti. To ne može se kaže, ajmo sad huhahu. To mora jedna ozbiljna priprema za upravo to, da se to uvede, da mladi shvate i da prihvate tu ideju. To je poenta. Na tome treba da se radi i to je čista šta? Propaganda, da se nalažemo. Propaganda, ali pozitivna, da mladi prihvate tu ideju o tome da služe svoje države. Isto pitanje. Pa mislim da smo prvo ukinuli obavezni vojni rok bez neke šire javne rasprave i bez razmatranja posledica tog koraka. To je bilo u skladu sa našim približavanjem NATO-u, išli smo na profesionalnu vojsku, u skladu sa NATO standardima. Pa ja sam za neki kraći vojni rok koji bi trajao možda 3 meseca, ne duže, tako da ovi mladi ne bi odlazili van zemlje, ne bi bežali zbog neke obaveze koje ih odlači od posla, od studija, od prijatelja, ali... Treba prvo jednu široku javnu raspravu povesti o tome, a drugo razumeti i posljedice takve odluke. Dobro, isto pitanje. Ja prosto mislim da u toj generaciji ima više ovog deklarativnog patriotizma nego u našoj generaciji. Kad slušate klince na utakmicama i kad navijaju, oni su svi zaista veliki patriote, veliki Srbi, a nisu spremni ni od svoje mame da se ocele. Znači, ono žive kod roditelja do 40. godine. Srbija je tu zajedno sa Hrvatskom i još par istočnoevropskih zemalja rekorder. A kamoli da sa 18 godina izneme stan, žive, naravno ima tu raznih momenata, ali to je prosto činjenica. Ja isto mislim kao gospodin Crnobrnja da bi to nažalost još ekstremizovalo situaciju odlaska i tako dalje. Mi treba da budemo realistični, da ponudimo vojni rok kao opciju ljudima koji to žele i da je učinimo, zato su i služili i ti spotovi i ona serija Vojna akademija, meni je to sve super, da prosto taj neki život i kroz plate tih ljudi, kroz uslove života i kroz njihovo, slušao sam neki dan baš profesor, mislim Čupić ili neko govorio kako je učitelj u njegovom selu u Vojvodini, gde je on bio važna i cenjena ličnost, celo selo se klanjalo učitelju, danas učitelju izmiču stolicu. Znači, i učitelj treba bude cenjena ličnost i vojnik treba bude cenjena ličnost i onda će ljudi hteti da budu i učitelji i vojnici i nikog neće morati na silu da teramo.
Pojednostavljeno, ali ste rekli svoje stavove. Mnogo vam hvala što ste večeras bili moji gosti, bilo mi je jako zanimljivo. Hvala još jednom. Gledate Tačno tako. Nasilje u školama posljednjih nedelja trese celu Srbiju. Gotovo svakodnevno slušamo o novim slučajevima koji uznemiruju javnost. Sve oči uprete su u resorno ministarstvo, a šta je do sada uradila radna grupa koja će se nove mere u borbi protiv nasilja primjenjivati u školama od 20. decembra? Mogu li zaposleni u obrazovanju da dobiju status službenog lica? To su samo neka od pitanja za ministra Branka Ružića, koji je večeras moj gost. Hvala vam što ste u emisiji Tačno tako. Hvala vama na pozivu. I kako sam i rekla u uvodu, zaista svi pogledi su sada usmereni ka vama. I pogledi profesora, nastavnika, i pogledi školaraca, i pogledi, mogu slobodno da kažem, nas roditelja. Kakav je to pritisak? Znate kako, na muci se poznaju junaci. Uh-huh. Dakle, pritisak je prirodno prisutan u svakoj profesiji. Nasilje kao takvo jeste jedan društveni fenomen koji egzistira u svakom društvu, pa i u našem, i škole ne možemo gledati kao neka izolovana ostrva koja ne pripadaju tom društvu. Smatram da je važna ne samo reakcija na ovo što već danima vidimo u javnosti, već i akcija. I ono što je važno, to je takođe činjenica da ne bih dozvolio zaista da se baca bilo kakva senka na naš obrazovni sistem, na tu plejadu vrednih, požrtvovanih, predanih nastavnika, prosvetnih radnika, van nastavnog osoblja, naravno ni na one koji su nam tu najvažniji, to su deca. I deca koje krenu stranputicom, treba ih vratiti. Dakle, nije suština samo u nekim rigidnim sankcionisanjima. Mislim da je prevencija ključ, da to treba da bude jedna kombinacija, ako govorimo o merama prevencije i kažnjavanja, gde bi kažnjavanje bila praktično poruka i preventivno delovala na one koji bi u tom okruženju eventualno pomislili, one druge, da počinje nasilje. Imamo zaista odlične i radionice od preškolskih ustanova preko prvog ciklusa osnovne škole, drugog ciklusa osnovne škole, srednjih škola, gde se promoviše tolerancija i empatija i bonton. Imamo predivne primere gde su i vinovnici nasilja i žrtve nasilja nakon pojačanog vaspitnog rada i društveno korisnog rada postali postali zaista i prijatelji, i važno je da tu sliku ne obojimo crno-belo, već da u medijima vidimo i te pozitivne primere. Evo, imamo ovaj slučaj sa sportskom gimnazijom gde su deca napravila humanitarnu predstavu za svog drugara koji boluje od leukemije. Nemate pozitivniji primer od toga koliko tu ima i empatije, koliko ima ljubavi, koliko ima divnih nastavnika koji to zajedno sa decom rade, tako da u svakom slučaju to nije alibi da se sa ovim problemom ne suočimo na adekvatan način, i zato je formirana vremenski oročena radna grupa. Smatram da nije dobro da kada neko, to je uvek bio manir kod nas, ako neko ne želi, ne ume ili ne može da reši neki problem, ajte formirajte komisiju ili radnu grupu i to će sada da traje do veka i neće se ništa rešiti. Moj plan je i nalog da ta radna grupa funkcioniše do 20. decembra. Imali smo već sastanak, dali rokove da se dostave predlozi. Tu sedi predstavnici sindikata, sedi struka, pedagozi, psiholozi, stručnjaci za borbu protiv nasilja, predstavnici ministarstva naravno, i očekujem da do 20. u sledeća dva sastanka, dakle sledeće nedelje ćemo imati novi sastanak te radne grupe. Do sada je održan jedan. Do sada je održan jedan, ali u kontinuitetu radimo. Dakle, prikupljamo sve te predloge, želimo da vidimo koje su to mere koje će unaprediti ovaj inače normativni okvir koji je odličan, koji je postavljen na pravi način, ali je potrebno utegnuti ga. Dakle, nije normalno da se ne prijavljuje nasilje. Nije normalno da oni koji primete verbalno nasilje da to ne prijave, nego sačekuju da dođe do onog trećeg nivoa nasilja, to je
fizičko nasilje, imamo i psihološko nasilje. Postoji imamo, neka statistika, imamo i digitalno slušala sam nasilje. Već kako govorite o tome da je važno prijaviti nasilje, sa čim sam apsolutno saglasna, kao i svi verujem, cijela javnost. Međutim, postoji neka statistika koliko često zaista verbalno nasilje se ozbiljno shvata i koliko zaista mislite koji procenat dece, ljudi će da prijavi i tako nešto? Znate kako, mi imamo problem u našem društvu. Kada vidite da je neko nasilje ne toliko dramatično jako, pričam sada i o verbalnom, pa čak i u nekom domenu i o nekom nižem nivou fizičkog nasilja, to spram našeg mentaliteta u nekim slučajima postaje društveno prihvatljivo. Dakle, i tu je ključ, to moramo, prosto to ne smemo prepustiti slučaju. Nasilje ne sme biti društveno prihvatljivo. Dakle, a šta je potrebna, niži nivo fizičkog potrebna nasilja? Potrebna je nulta tolerancija. Imate različite nivoe nasilja, ali fizičko nasilje je fizičko nasilje. Ja ne pravim razliku između nižeg, višeg i tako dalje. Pa ne, rekli ste niži nivo fizičkog nasilja. Ne da Bože pa nekog frapantnog fizičkog nasilja, ali smatram da to ne sme da se uopšte tumači kao društveno prihvatljiv model ponašanja. I zato je važno da zaista iznađemo kao društvo. Dakle, naravno da je Ministarstvo prosvete najodgovornije, obrazovni sistem je taj koji se suočava sa tim problemima i suočavao se i suočava se i zaista armija vrednih ljudi radi na tome. Ja zato ne želim da se baca bilo kakva senka na njih. Naravno da u svakom žitu ima kukolja. Naravno da imate mentalitetski problem da u nekim manjim sredinama izbjegavaju da prijave nasilje zato što vode računa čije je to dete. Dakle, ja pozivam sve da ukoliko ne mogu na tim prvim instancama, da li je to razredni starešina, učiteljica, psiholog, pedagog, da li je to tim za nasilje kada dođe do fizičkog nasilja, pa se uključi drugi akteri poput Centara za socijalni rad, Ministarstvo unutrašnjih poslova, nadležnih tužilaštava. Dakle, ukoliko vide roditelji ili nastavnici, ili deca, da nešto ne funkcioniše, neka prijave ministarstvu i neka se jave, jer smatram da je suština da upravo na tom prvom nivou nasilja, dakle kada krene verbalno, prosto u najmanju ruku je važno da se prijavi pedagogu i psihologu koji će proceniti da li to vodi u neku, da kažem, još lošiju fazu ili može da se predupredi, spreči, da se edukacijom, prevencijom na neki način to sagleda. Ili nekim pojačanim vaspitnim radom. Dakle, kako treba da funkcioniše? Da prijavimo nasilje prvo školskom pedagogu, psihologu, prvo, tako ste rekli. Ako je verbalno nasilje, odnosno, dakle, dešava se u kolektivu. Kolektiv je jedno odeljenje. Dobro, jedno razrednom starešini. Dakle, učiteljici razrednom starešini. Ukoliko to ne funkcioniše, prijavljuje se psihologu i pedagogu. Ukoliko dođe, ne daj Bože, do fizičkog nasilja, onda se uključuje čitav tim. I svaka škola formira tim za sprečavanje nasilja, onda se uključuju svi ostali centri za socijalni rad, kao što sam rekao, MUP, nadležna tužilaštva, ukoliko ne daj Bože dođe do potrebe za njihovim reagovanjem, a očigledno da imamo takve slučajeve. I važno je da se ne bavimo samo isključivo statistikom. Dakle, ako pogledamo brojeve, 2019. 815 prijavljenih slučajeva, 2020. 415, zato što je veliki deo školske godine rađen po modelu online nastave zbog koronavirusa, 2021. 710, ove godine nekih 267 ili 276 do sada, što pokazuje blagi trend rasta. I ako sa tim uporedimo činjenicu da imamo oko 1800 što osnovnih što srednjih škola i 750.000 učenika i učenica, onda će neko reći, neki birokrata, neki aparačik će reći, pa nije to toliko opasno. Pa opasno je, zato što to su samo oni koji su prijavljeni, a ima oni koji nisu prijavljeni. Dakle, smatram da je ovo zaista ozbiljan društveni problem i da moramo da prionemo na posao još više, još predanije, da iskoristimo sve mehanizme, protokole, zakonodavni okvir koji nam stoji na raspolaganju, kako bi se to sprečavalo. Imamo različite predloge mera, dakle i na radnim grupama, da se poveća broj psihologa i pedagoga. Naravno da to može da izazove određeni finansijski efekat. Dobro. Smatram da to neće smetati jer ovo jeste od društvenog interesa. Ministarstvo finansija će, siguran sam, imati razumevanja za jedan takav potez. Imamo predloge, na primjer, nije banalan, ali je važan da li da se deci zabrani unošenje mobilnih telefona na časove. Druga stvar je da li na odmoru koriste mobilni telefon ili ne. Smatram da to i nije toliko loše zbog njihove fokusiranosti na
ono predavanje koje imaju na tom času i sam proces sticanja znanja. Tako da imamo takođe jednu dilemu, imajući u vidu da zakonodavni okvir, normativni okvir omogućava da škole podnesu prekršajne prijave protiv roditelja čija deca su vinovnici nasilja, međutim to škole uglavnom ne čine. A šta vi mislite o tome? Tu vidimo da postoji taj problem. Koja je odgovornost roditelja? Znate kako, svi smo išli u školu, je tako? Mnogi od nas smo roditelji i svi gledamo školu kao na drugu kuću. Važno je da ne zaboravimo prvu kuću. Kućno vaspitanje se zove kućno vaspitanje zato što dolazi iz kuće. Dakle, kada vertikalu ličnosti jednog deteta gradite, ono počinje od predškolske ustanove, dakle od obdaništa. I možda prva dva razreda prvog ciklusa osnovne škole. Tada se stiču i radne navike, vrednostni okviri se usvajaju i kasnije spram afiniteta, talenata, deca se obrazuju i određuju svoje karijerne, životne ciljeve, porive i šta već žele da rade u životu. I mislim da je važno da pored roditelja, koji imaju zaista veoma značajnu ulogu, dakle ne može škola biti alternativa za kućno vaspitanje. Ona jeste obrazovno-vaspitna ustanova, kao što su predškolske ustanove vaspitno-obrazovne, ali moramo i od kuće da ponesemo nešto, ili tako? I važna je uloga medija. Mediji su izuzetno značajni. Važno je da li se u ovom društvu od antiheroja prave heroje, od nekih obskurnih likova. Važan je model ponašanja, jer su stariji u stvari model onoga što deca vide i kako sebe vide u nekoj budućnosti. Dakle, i tu vidim zaista veoma dragocenu ulogu medija da u najmanju ruku objektivno prezentuju stvari, da govori o pozitivnim primjerima. Mislim da pozitivni primjeri odvraćajuće deluju na ono što se dešava, a ne isključivo forsiranje priče o nasilju. Ne govorim sada samo o televizijama, govorim o medijima, o društvenim mrežama i tako dalje. Digitalno nasilje je zaista uzelo maha, ne u Srbiji, nego širom sveta, širom planeta. I sa tim se moramo suočiti svi kao društvo. Dobro, hoću ovu stvar da vas pitam. Rekli ste malo čas, škola je druga kuća i često čujem kako govorite da škole nisu izolovana ostrva i to je definitivno. I kada kažete druga kuća, evo ja kao roditelj kada svoje dete ostavim u toj drugoj kući, odnosno u školi, ja smatram da bi trebalo da sam dete ostavila na sigurno mesto, da je to dete u sigurnim rukama. I sada, naravno da imamo bezbroj i hvala Bogu da je tako pozitivnih primjera, ali imamo i ove zaista negativne primjere. Pa da li je trebalo da nam se desi jedan Trstenik, da bi se sada čitava javnost alarmirala? I znate kako, radim preko deceniju sam ovom poslu, imam svoje starije kolege. Mi dosta pričamo o vršnjačkom nasilju, svi smo toga svesni, a nekako zaista, evo moram da vam kažem, sada i kada ste ovde lično prisutni, ne vidimo da se bilo šta dešava, ne vidimo pomak. Zato me zanima 20. decembar, hoćemo li mi zaista čuti nešto konkretno i reći, ok, evo sada je resorno ministarstvo stvarno preduzelo nešto što je logično, što je neophodno, sa čim ćemo svi biti saglasni, što će napraviti ozbiljan pomak. Ne bih se složio do kraja sa vama, niti se ove stvari rešavaju preko kolena. Ovo zahteva zaista učešće svih aktera u društvu. Ovde ne sme niti jedna karika da bude slaba karika. I važno je da shvatimo da jednom administrativnom odlukom ili merom nećete sprečiti nevaspitanje, bahaćenje i nasilje. Mislim da moramo jedan sinergetski pristup da imamo svih aktera u ovom društvu, dakle pre svega interresorna saradnja. Evo imali smo situaciju tu u Trsteniku, što je zaista frapantno. Dakle, ono što se dogodilo je, ja nemam komentar na to. Ta tri momka, oni su deca od 17 godina, oni više nisu ni toliko mali. Oni su kažnjeni, sankcionisani. Onda se dogodilo, javnost je htela da linčuje tu trojicu, je li tako? Do pre 5-6 dana. Onda se pojavi informacija da je jedan od njih pokušao navodno samoubistvo. Onda treba linčovati nekog drugog.
Dakle, mislim da je važna edukacija, prevencija i kada kažete da se ništa ne dešava, odnosno da nema pomaka, naravno da ima pomaka, naravno da ima pozitivnih primjera, naravno da ima, rekao bih, hiljada i hiljada nastavnika koji su prošli edukacije, stručnih saradnika koji su zaduženi da po školama upravo govore o tome i da edukuju i decu i nastavnike i tako dalje. Tako da, šta će biti 20. decembra? Pa predložit ćemo mere koje će proizaći i proisteći iz onoga što svi akteri u toj radnoj grupi budu izrekli, oko čega se dogovorimo, i vidjet ćemo da li će to značiti izmene nekih podzakonskih akata, izmene i dopune nekog zakonskog rešenja, neke promptne mere koje ćemo moći da uvedemo i bez tih promjena normativnog okvira, i krenut ćemo nadalje. Jedna od mera će svakako biti povećanje broja psihologa i pedagoga, jer svakako što veći broj njih imamo, to će voditi ka boljem preveniranju nasilja. Da li će se to preko noći promeniti? Pa neće. Ako neko misli da bilo ko u vladi Srbije ili bilo gde ima magični štapić, pa nema. Ovo je slika i prilika našeg društva. Ovo je duh vremena u kome živimo. Ali i problem sa kojim se suočavamo godinama. Problem sa kojim se suočavamo godinama i koji, ja se samo nadam, da ovo neće biti jedna sezonska medijska propraćenost teme nasilja, bilo ono vršnjačko ili nasilje usmjerenog prema nastavnicima, i da to sad potraje, ne znam, do nove godine, i posle toga svi zaborave na to, nego fokus krenu na neku drugu temu. Mislim da je odgovorno izveštavanje svakog medija upravo treba da bude na fonu da se o društvenom fenomenu koji jeste nasilje govori u kontinuitetu, da radimo edukacije, da afirmišemo ono što su pozitivni primjeri. Šta je empatija, šta je tolerancija, zašto je sad ispada da je popularno biti bahat, nevaspitan, nasilan. To nije popularno. To moramo deci da utuvimo, kako narod kaže, u glavu. Ali to treba da radi i roditelji, naravno da to rade i nastavnici, naravno da svi oni koji su angažovani u ovom sistemu, imamo skoro 150.000 zaposlenih u obrazovnom sistemu. Ljudi koji rade jednu od najhumanijih profesija pored zdravstvenih radnika. Ljudi koji ponekada sa pravom imaju pritužbe, nisu zadovoljni svojim statusom. Dakle, moramo i o tome povesti računa. Tako da, ako me pitate šta će biti 20. decembra, izaći ćemo sa tim predlogom. Dakle, do 20. decembra ćemo raditi, vidjet ćemo šta je predlog, vidjet ćemo koliko to zahteva onda vremena, kako bi u skladu sa procedurama te stvari uveli ili izmenili neka dokumenta ili neka akta. I, naravno, nastavit ćemo da radimo još većim intenzitetom i nadam se da će se svi alati koji nam stoje na raspolaganju koristiti. Ne možete, ako ne date supstancu tom normativnom okviru, dakle, ako ne koristite ono što vam stoji na raspolaganju iz ko zna kojih razloga, onda prosto ne možete da očekujete da ćete uspevati da sve to predupredite, sprečite i tako dalje. Tako da oni koji to ne budu radili u skladu sa raspoloživim alatima, naravno da će i oni biti sankcionisani. Sada govorim i o direktorima, i o nastavnicima, i o deci. Iako decu treba vratiti sa stranputice. Ali suštinski poenta da ne dođemo do tog nasilja. Da. Pa dobro, nisu sva deca, hvala Bogu, na stranputici, ali ovaj primjer o kom ste i malo čas sami govorili, taj pokušaj samoubistva jednog od trojice dečaka koji su izmakli. Još uvijek nije utvrđeno da li se radi o pokušaju samoubistva. Nadležni organi to utvrđuju, ali ne daj Bože... Navodno su lekari potvrdili, ali u svakom slučaju... Ne daj Bože i da je tačno i da nije. Dakle, takve stvari... To je znači posao za Centar za socijalni rad. Ta porodica, to je samohrani otac koji ima 8 dece. Šta radi Centar za socijalni rad? Da li je bilo naznaka da taj učenik ima te nasilne, da kažemo, tendencije? Pa verovatno je bilo. Da li se Centar za socijalni rad pozabavio time? Nije. Ne prebacujemo, naravno, sad odgovor. Mi radimo svi zajedno. To isto sad neko može da vam kaže, pa šta radi škola? Šta su radili nastavnici, psiholozi? Pa kada dođe do toga... Da li su primijetili da se dete ponaša? Kada dođe do toga, onda je obaveza da se, naravno, obavesti i Centar za socijalni rad, a nekad se ovo sve već izdogađa. Da. To je ono što... O tome govorim. Dakle, i oni koji su u obrazovnom sistemu zakazali i svi ostali akteri prosto moraju da budu sankcionisani, a to je to sinergijsko dejstvo.
Dakle, ne može obrazovni sistem da daje odgovore, a da neki drugi resor to ne prati. To je suština. Dobro, zajedničko delovanje. Tako je. Kakvi su izgledi, o tome se dosta govori posljednjih dana, da nastavnici dobiju taj status službenog lica? I koliko bi to bilo dobro? Znate kako, ja nisam stekao utisak iz razgovora sa predstavnicima reprezentativnih sindikata da su i oni jedinstveni po tom pitanju. Dakle, podsjetit ću vaše gledaoce, 2019. godine je formirana radna grupa Ministarstva pravde koja je upravo radila na tome da se za određene profesije uvede status službenih lica. Jedna od profesije je bila i profesija nastavnika. Međutim, nije se došlo do jednog konsenzualnog rešenja, prosto nije bilo dogovora. Prava koja proističu iz statusa službenog lica jesu veća, ali su veće i obaveze. I potencijalna, hipotetički govoreći, potencijalna krivično-pravna odgovornost je onda daleko veća za one koji imaju status službenog lica, ukoliko oni učine nešto. A radi se o vrlo osjetljivoj temi. Radi se o jednom veoma zahtevnom sistemu gde radite sa decom. Ono što poznaje i naš zakon u prosveti, a naravno i krivični zakon, to je da nasilje izvršeno prema nastavniku treba da bude sankcionisano kao da je izvršeno nasilje prema službenom licu. Dakle, tu formu moramo, to nije do kraja precizirano, i tu formu, mislim da bi ta forma mogla da zadovolji tu inicijativu, ali i ovo je na stolu. Dakle, i o ovome razgovaramo, ukoliko to bude nepodeljen stav prosvetnih radnika, dakle, ne samo sindikata, imamo i druga referentna udruženja, ali mislim da su sindikati tu najvažnije, jer oni se bave sindikalnom borbom, oni zastupaju interese svog članstva i mislim da je važno da i njih saslušamo, pa ćemo vidjeti. Dakle, nije isključena kao opcija, ali mislim da smo još uvijek daleko od toga. Da, i što se sindikata tiče, jedni su imali protest 30. novembra, drugi 1. decembra, treći pak najavljuju za 10. decembar. Po kojim pitanjima su usaglašeni, po kojim pitanjima su neusaglašeni, kakvi su im zahtevi i koliko ta neusaglašenost možda može da zakomplikuje i same sastanke? Dakle, pa ne bih rekao da može da zakomplikuje. Sindikati, kao i svaki sindikat u bilo kojoj profesionalnoj javnoj službi, imaju svoje legitimno pravo da se bore za, ajde nazvaću to, tržište. Ono što je važno istaći, to je da mi imamo kontinuirani dijalog, socijalni dijalog sa sindikatima. Ja lično i svi mi u Ministarstvu prosvete u njima vidimo partnere. Oko nekih stvari se nećemo složiti kada sprovedete fiskalnu konsolidaciju javnih finansija, kada omogućite godinama, godinu za godinu, da dolazi do sektorskih povećanja plata. Kada u avgustu obavestimo sindikate zajedno s Ministarstvom financija da će povećanje od januarske plate 2023. biti 12,5%, dakle po prvi put dvocifreni procenat, oni na to imaju odgovor i kažu da to treba da bude povećanje od 20%, jedan sindikat, drugi sindikat kaže 25%, onda se dogodilo i čitava ova opravdana pompa u vezi sa nasiljem, i to je bio kidač, odnosno povod da se sindikati opredele da iskažu svoje nezadovoljstvo na ulicama. Jedino oko čega se ne mogu složiti da je mudro, to je da se ne poštuje zakon. Dakle, zakon o štrajku jasno definiše koji je minimum procesa rada koji morate obezbediti, i naravno štrajkujte. Nije nikakav problem, ne vidim u tome. Mislim da totalna obustava rada zahteva i odgovor učenicima koji će morati da nadoknade taj jedan dan, i ne vidim razloga da se na takav način konfrontiramo kao partneri u tom dijalogu. Razumem nezadovoljstvo, razumem bojazan, razumem u nekom delu i strah, ali mislim da to može mnogo mudrije, mnogo pametnije da se uradi. Nisu svi sindikati prosto radili na tome da se sprovede totalna obustava rada. To je bilo nekih, ajde reći ću, malo više od četvrtine.
Da, i sami ste rekli koliko je važno da sada u ovom trenutku, ako zaista želimo i nešto da promenimo, a to nije jednostavno i ne može preko noći, je važno da budemo svi ujedinjeni, pa s tim u vezi sam zato i nabrojala, odnosno rekla koja su ovo tri datuma, tri različita dana kada tri različita sindikata izlaze na ulice, pa nam to već ostavlja onako neki gorak ukus u ustima kad vidimo da evo već imamo probleme. Ne bih rekao da su podeljeni oko nekih suštinskih stvari, uh-huh. Pre svega oko nasilja, svi smo ujedinjeni, ne vidim šta je razlika između onoga što radi ministarstvo i onoga što zahteva sindikat, bilo koji. Dakle, po pitanju nasilja smo ujedinjeni. I ne samo nominalno ili verbalno. Osim što vi ne smatrate, naravno, da štrajkom se stvari rešavaju, ali kako se onda rešavaju? Šta vi kažete danas nastavnicima? I tu bih samo da nekako i polako privedemo razgovor kraju, jer dosta i samih nastavnika se osjeća, znate, nekako da su izgubili neki svoj autoritet i možda negde i neko svoje dostojanstvo. Na koji način danas jedan nastavnik da se bori? Važan je status, status nastavnika je veoma važan. Također i njihov autoritet, ali i lični autoritet. I kada ste u kolektivu, taj autoritet i gradite. Dakle, vi ste pedagog kada ste nastavnik. Učili ste školu za to, fakultete. I zato je važno da na tom autoritetu rade i oni sami, a suočavaju se sa mnogo problema, sa mnogo izazova upravo zbog stanja koje imamo u društvu. I zato ja nastavnicima mogu samo da poručim da sam im zahvalan za sve ono što rade u našem obrazovnom sistemu. Rekao sam, u svakom žitu ima kukolja, ali ja vam podvlačim da 95% nastavnika, direktora, pedagoga, psihologa, stručnih saradnika rade vrlo predano za ne tako veliku platu. I također podvlačim da 95% dece je fenomenalno i vaspitano, i zato govorim o tome da ne treba pojednostavljeno, olako davati ocene o tome da je sada obrazovni sistem urušen, da je autoritet uzdrman, da su deca nevaspitana i tako dalje. Dakle, to su izdvojeni slučajevi i zato kažem, zahvalan sam medijima, samo je važno da i mediji malo izveštavaju o pozitivnim primjerima. Nisam vidio da je neko govorio, na primjer, o Požarevačkoj gimnaziji, gde imate vršnjačke radionice koje upravo, gde sami učenici, i to godinama traje, rade na tome, na toj afirmaciji tolerancije, drugarstva, empatije i svega onoga što, ili ovaj primjer koji sam dao iz sportske gimnazije ovde u Beogradu. Dakle, to su primjeri koji mogu da vas okrenu ukoliko vam i padne na pamet da počinite neko verbalno ili, ne daj Bože, fizičko ili psihološko nasilje prema nekom svom drugaru, drugarici ili ne daj Bože, nastavniku. Da, evo, ovdje možemo polako i da završavamo i samo za kraj, pošto ste rekli koliko su nastavnici važni, koliko su bitni, koliko su obrazovani i koje su škole završili, i izgovorili ste to da ne rade za baš tako neku visoku platu. Jel im najavljujete u 2023. povećanje plate? Znate kako, Vlada Republike Srbije zaista ustrojila javne financije na najbolji mogući način. Smanjili smo stopu nezaposlenosti. Obrazovni sistem je ogroman. Važno je da se svake godine imamo ta povećanja sektorska, da prosvetni radnici, evo, rekao sam, ove godine od januara, odnosno 23. januara, dobijaju 12,5% uvećanje plate. Ono što na čemu oni insistiraju i gde su zaista u velikoj meri u pravu, nije logično da prosečna plata u prosveti bude, pa i za nijansu, ispod republičkog proseka. I mislim da je to ideal kome moramo težiti, da tu, ajde reći ću, malu, njima veoma veliku i važnu nepravdu ispravimo, ali to će svakako zavisiti i od toga koliko možemo prosto da ponesemo kao država to breme i da obezbedimo tolika novčana sredstva. Dobro, mnogo vam hvala na večerašnjem, hvala vama na pozivu. Na večerašnjem gostovanju. Moj gost je bio ministar Branko Ružić, i vama hvala što ste nas gledali. Vidimo se za tačno 7 dana.